Pozdrav se čovječ, nalazi se u mojoj sobi, mojoj kućnoj sobi. Tema za ovaj klip će biti izlačenje dobitnika. Dakle, bio je giveaway 5 nagrada, imali ste sasvim dovoljno vremena da uradite sve korake, lijepo da učestvujete. Rekao sam da ću napraviti giveaway kad bude klip prešao 2000 pregleda, nije prešao, tako da jebi ga šans radi, ali eto, ipak sam odlučio da napravim ranije klip. Možda će trebati jedno 5 godina da pređe 2000 pregleda klip, ali nema šta, ali jebi ga, nema veze šta se radi. Sada je vreme da lepo vidimo ko je sve učestvo i lepo daži, dakle, ovaj fraps moram lepo da kliknem, sve lepo da se sa ekrana snima, sve dakle lepo da se snima, da se vidi da nema ništa laži, tako da možemo da krenemo, jel? Može, naravno, što da ne. Dakle, ovako, F9 da počne snimati, ja se ne zajebem, opa, da vidimo. Eto, tako krenuo snimanje, dakle, ajde lepo ovako. Znači, idemo na Armstrong, na moju stranicu, ujebot. Ajde ovako, polako, dakle, kad sam postavio klip, opa, giveaway by Armstrong, da vidimo prvo lajkovi, dakle, šta je bitno, sam rekao lajkova, da se pretplati na kanal i da shareujem na svoj profil i da bude public. Ajde da vidimo ovako, dakle, Ivan Grivec, ili Griveć, tako nešto. Dakle, on je lajkovo, Dino Strapač, Robert Ištuk, Aleksandar Vasković, dakle ja sam to sve u Excelu lijepo dodao, opa, znači nema ništa sebancije. Znači, to je četvoro. Četvoro, znači oni su, e sad ima Šerova. Dakle, ovo što je Andrija Jelišić, znači to je sve lijepo sam ovdje zapisao, znači nema ništa prevare. Andrija Jelišić. Da vidimo samo, Damjan Aleksandar, Andrija Jelišić jeste, znači on je share to, mislim, ne moram to da gledam, ali nema veze, znači Andrija Jelišić, to moram da vidim. E sad ovako, dakle odem na moj profil, dakle sve da vidim, ovako, opa, evo ovako, dakle već vidim da je Kristijan shareo, mislim jebi ga šta se radi, znači to, ali nije to to, dakle ovako idemo prvo. Da vidimo, ajde šta treba se dodati, dakle treba Dragan Vasić da se doda, njega sam dodao, dakle Arnel Akšanović, on je lajkovo, ne bih rekao da je shareo, dobar je dečko, dakle to vam je srpski Bruce Lee, njega on neće verovatno da učestvuje u igri, ne bih rekao. Kristijan Lakatoš Balkan Hulk, dakle njega sam stavio, Bono Maltar, e sad da vidim ko je to. Mislim da je fake profil. Nije fake profil, evo. Upada i on, ajde lajkovo je. Ajde lajkovo je, pa ćemo vidjeti, stvari. Ne bih rekao da je share. Ajde stvari, pošto je lajkovo, ajde upašću u igru. Dakle, Bono Maltar. Znači, ovako sam zapišem. Bono Maltar. Bono Maltar. Dakle, on upade igru, znači moramo ovo staviti, znači nema ništa, opa, opa, ovako u Excel, opa. Evo ovako, dakle, to je to. Znači, to smo vidjeli, opa, ajmo nazad, znači to je, vidio, opa, moram, a jevo te, evo ovako. Znači, da vidimo samo još jedno. Ovako, Dragan, ali ne bih rekao to, ako on bude tražio majicu, dakle ja ću lično dodajem kod njega, kod Bruce Lee-a, daću majicu i odradit ću mi jedan trening i slikat se i sve. A Bono, znači to sam Kristijan, to smo sve dodali. Znači sve je dodato. E, sa šta je sa problem, što ja mislim da ljudi nisu uradili. Dakle, kao show more information, ovdje piše 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dakle, 6 osoba je shareovalo, da se ovdje piše 1, 2 i 30 i ljudi još shareovala, a ja to ne mogu da vidim ko je. Dakle, ako Dragan sam upisao, Kristijan, Miloš Guša, dakle i on upadio u igru, dakle on je shareovao, mislim ne bi trebalo to da vidim, ali jebi ga, nema tu lajkove nego to. Damjan Kolevski, Andrej Jelešić i Vladimir Debeljavski. E, sa šta je problem? Na ovako, znači home, to smo sve vidjeli, znači ide ovako, Armstrong giveaway.
Znači, pošto lajko, znači najbitnije da vi šerujete na profil. Sad jebi ga, neko nije lajkovao, vjerovatno se preplatio na kanal i je možda se zaboravio da lajko, ne znam. Vjerovatno je lajkovao na YouTube-u, nije na ovom, na mojoj stranici, ali nema veze. Dakle, sve se lijepo mora zapisati. Vladimir Debeljački, znači njega sam našao. Vladimir Debeljački, Dragan Vlasi, njega sam pisao, Kristijana Armstrong, njega ne mora da pišu, to nemam pojma ko je. Rejhan Zubljanin, znači njega sam isto zapisao. Aleksandar Vašković, njega sam isto zapisao. Ja mislim da je to to. Robert Dino, Ivan Grive, da, to sam Aleksandar Vašković, Damjan Kulevski. Pa da, to je to. Znači nije bilo puno ljudi, a bilo je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 je bilo. Da sam dobro pisao. Jeste, znači 12 ljudi je bilo. E sad, možda ja ne mogu da vidim, pošto niste lajkovali na moje stranici ili niste otvorili svoj profil, jebi ga šasera, dakle, rekao sam da sam morao otvoriti vaš profil javno, da vidim da ste šerovali ili neko ko lajkuje, ne mogu da više nađe ljudi, možda je neko pogrešio, ali jebi ga šta da se radi. Dakle, imamo 12 ljudi. E sad, da vidimo da li su oni to sve, dakle, šta je, idemo ovako, znači, ovako idemo u Excel, znači ima tabela, prvo je ime, prezime, znači kreće od broja 2 do broja 13, znači ovako, znači random.org od 2 do 13. E sad, znači, da ne bude zabune, prvo, drugo i treće mjesto su majice. Znači, tri puta idu majice i onda ide četvrta nagrada trening i peta nagrada ishrana. Znači, ajde da vidimo ovako, dakle, evo, tu je, znači, još sam slučajno vidio, znači, tu sam gledao neke komentare, ne znam, nije ime svakih komentara, ali jebi ga šta se radi, dakle, pravila su pravila, ajde ovako, redno, tačno, or, dakle, od broja 2 kreće do broja 13, dakle, ako sam nekom slučaju promašio, ja se izvinjam, jebi ga šta se radi, moraš je doći kod mene i lično uzeti majicu. Dakle, od broja 2 do 13, ajde vidimo, generate, opa, broj 11. E sad ovako ćemo vidjeti, dakle, od broja 2 smo rekli do 13, vidim da nisam zajeba, jeste, dakle, 11 je Dino Strapač. Ajde kliknemo lijepo na njega, dakle kad kliknemo na njega, odmah ide link. On je lajkovo, ali što je bitno, da li je šerovo. Znači to oboje, znači like, ajde, ali šerovo. Da vidimo, jul 29. 28. keep calm, znači ovo je jun 14. Ovo ne bi rekao da je šerovo. Ajde vidimo, opa, tu je već decembar 29.2018, tako da nije šerovo. Jebi ga šta se radi, znači nije osvojio nagradu. Znači ne znam, ja sam rekao da šeruje. Možda je šerovao, ali nije otvorio svoj profil, nešto zajebo, ne znam. Dakle, pravila su pravila. Znači idemo sljedeće. Znači Dino, ništa, znači broj 1, ništa. Ajmo sa sljedeće da vidimo. Znači broj 8. Da vidimo ko je broj 8. Broj 8 je Miloš Guša. Dakle, osvojio je majicu, ja njega znam, ali pravila su pravila, dakle, Miloš Guša, da vidimo da li on sve uradio. Evo, ako kliknemo njega, odemo na Facebook profil, znači, Miloš Guša, stvarno, dobar dečko, evo ovako. Znači, on je lajkovo, ono, ja mislim da je lajkovo. I da nije lajkovo, ne veze, bitno da se šeruje. Evo ovako, znači, ovaj Kristijan sa njim bonom, dobro nije lajko, sam da imam ovako još, sam da imam ja Armstrong ovako. Mislim da nije lajkovo, ali je šerovo, što je bitno da, znači najbitnije da šerujete. Verovatno je lajkovo na YouTube-u, što je ono dobro. Ajde imam samo još jedan da provjerim na bezaka. Dobro, znači tu nije lajkovo, ali nema veze, on je šerovo. Dakle, što je bitno da je šerovo, vjerojatno se preplati, mislim ne vjerojatno, sigurno se preplati na moj kanal. Tako da čestamo svoju majicu. Svoju majicu i jedno piće od mene. Ali samo jedno.
Tako da, eto, čestam, prva nagrada je bilo Miloš. Znači, ovako, prva Miloš. G. Eto, on je svoj, nisam mogu da verujem da će on svojiti, ali je big, eto, šta se radi, dakle, on je svojio. Ajmo sad, dakle, sad ide opet majica, da vidimo, znači, od 2, 3, 13, opa, idemo generate. Broj 6, broj 6 je Rejhan Zubljanin. Dakle, ajde vidimo, dakle, on je, znači, on je lajkovo klip, šerovo je, dakle, sve, evo, već, on otvorio sam, odmah piše share, dakle, preplatio se vjerojatno na moj kanal, ovaj, lajkovo je na YouTube sigurno. Tako da, čestitam, ja ću ti sad lijepo napisati poruku, kad završim klip, naravno, znači, ću ti lijepo napisati poruku, svoju si majicu, ja plaćam poštarinu kao što je bilo pod dogovorom. Rejhan Zupljanin. Dobro, to je druga nagrada. Idemo sad treću nagradu koja je isto majica. Dakle, da vidimo, znači treća nagrada. Opa, generate, da vidimo. Broj 13. Broj 13 je Bono Malta. Dakle, on je lajkovo, znači mi dale šerovo. Znači, šerovo isto mora. Znači, ovo je... Ne bih rekao da je on šerovo, ali ajde vidimo. Dakle, ja i moj kum... Moj kum i ja, znači maj, decembar 2018, tako da nije šerovo, nije osvojio, nema veze, idemo dalje. Generate, ajmo treća majice, ko će broj 5, imamo koji je broj, broj 5 je Vladimir Debeljački. Nije bilo baš puno učesnika što sam se iznadio, mislim da će biti bar 30-40, ali jebi ga šta se radi. Dakle, on je lajkovo. Samo da vidimo da li je lajkovo, mislim da je lajkovo. Čekaj, samo ovdje nije, ne ovako. Verovatno je lajkovo onda na YouTube-u, ali nema veze, bitno je da se šeruje. Znači, mora da se, znači, ako ne šerujete, ništa, verovatno je lajkovo na YouTube-u. Verovatno, sorry da kažem da nisu ljudi razumeli, ali nema veze šta se radi. Bitno je da su šerovali, dakle, osvojio si treće mjesto, čestitam. Ja ću svima lijepo napisati poruku da ga Vladimir D. Znači, to je su majice. E, sa sljedeća nagrada je, da se nisam zajebao da vidim ovako. Sljedeća nagrada je... Gdje mi je onaj papir je... Trening, da. Znači, sljedeće da vidimo ovo, gasimo, opa, dakle, da vidimo trening. Znači, generate, da vidimo... Broj 4 dobija trening, a broj 4 je Andrija Jeličić. Dakle, on je, verujem da je lajkovo. Samo da vidimo, znači lajk. Opa, idemo. Dakle, ovako. Nije lajkovo, ali vjerojatno na YouTube-u. Došlo je sigurno do greške, ali što je bitno što je on šerovo. Dakle, šerovo, ja sam mu lajkao, vjerojatno se preplatio na kanal, to neće ni da provjeravam. To je malo teže, možda sam mu preplatio ranije, možda i sad. Dakle, šerovo je što je najbitnije, svaka čast. Dakle, osvojio si trening. Dakle, pod broj 4, Andrija Jelišić osvojio je trening. E sad, kod broja 5, kod broja 5 ide ishrana. Dakle, 4 nagrade smo podijeli, još jedna. To je peta, ovako, dakle, peta nagrada, idemo generate, preko random.org, broj 8. Na kurcu ste 8. E, ajde vidimo, dakle, broj 8 je Miloš Zguša, on je već dobio, dakle, kako možeš broj 8 opet, evo te da je me zebavat. 8 je već bio, znači, ne možeš da osvoji dve nagrade, njemu ne treba ishrana, to već... Znači, nema smisla dve. Ajmo sad još jednom, dakle, da vidimo, opa. Znači, broj 8, evo imam zepavati, jer čak sam ti provjerim. Pa da, ajmo sad imam. Znači, drugi broj je broj 2. A broj 2 je Kristijan Lakotuš je svojio iskreno, što je veoma drago, dakle. Kod njega, i on je sigurno, znam da prati moje klipove, da lajkuje. Da je šerovo i da se preplati na moj kanal. Dakle, ovako, Kristijan Lakotuš je svojio ishranu. Dakle, Miloš Zguša dva puta, da nemoj za čoče, sve nakrade ćeš uzeti malo lakše, evo te si mi hakao profil, šta je ovo je. E, ovako.
Znači, dečko je s vama svako čas za njega, on je... Znači, on je šerovao, lajkao svima, kao što sam rekao, dakle, čestitam, on je osvojio ishranu, tako da će ja to naravno sve da ispunim. Znači, Christian Balkan Hulk. Dakle, eto, bilo je 5 nagrada. Malo mi čudno što više ljudi se nije prijavilo, možda je došlo do greške da niste, osvoli, da niste otvorili svoj profil, pa da nije jebiga, eto sad, da nisam mogao da vidim, ja sam rekao da se otvori profil, što je veoma bitno da vidim da ste vi šerovali, vjerojatno ste lajkovali svi na YouTube-u, ali je bitno da vi šerujete i da ne pričam već ovo je 100 puta. Čestitam svima koji su usvojili nagrada, ona drugima koji su usvojili jebiga šta se radi, više sreće drugi put. Tako da, moj YouTuber, to je bilo to što tiče ovog klipa, pa sviđa lajkujte, preplac moj kanal, to mi jako znači. Hvala što je klip, vidimo u sljedećem klipu.